Kuća, dvorište i dva oraha. Moja kuća i moj lepi orah stari na kom sam se igrao i koji sam grlio kao mali. Kuća je ista, kao i uvek cela zablista, po koji crep sa nje pao, a kapio i par prozora neko je izgrebao i polupao. Komšije i ljudi iz Kamenice, iz ulice Dunavske još su tamo, lepi, srećni i nasmejani, ali tu mi nešto fali. Kapiju kuće moje sam odškrinuo i polako mekanim koracima do rajskog dvorišta sam došao. Oči zablistale i zasijale kao nekada. Osmeh i ruke se raširile i rascvetale kao bukete najlepših maslačaka iz četvorke. Leptirići su zaplesali u stomaku i u dvorištu kao nekada. U mislima su mi se stare slike vraćale, a malo su i suze izronile. Dva oraha, dva lepotana, dva stuba mog detinjstva i moje mladosti još su tamo. I dalje cvetaju i mirišu za nekog drugog, za neke druge i srećne duše, a za mene nikad više. I tako, kratka, slatka i pomalo tužna priča ili pesma, nazovite je kako hoćete, od mene, da me seti kako je bilo i kako je sada, da nosi i čuva lepe uspomene na moje detinjstvo, na moje dečačke igrarije, ljubavi i snove.